nama je danas Jelena Lalatović iz Ministarstva za brigu o porodici koja će nam reći nešto više o ovom programu. Jelena, dobro jutro. Recite nam kakva je procedura, kako jedna majka može da aplicira za ovaj program i koji su to neophodni uslovi koje je potrebno da ispuni? Dodela subvencija majkama za kupovinu prvog stana ili kuće je jedna od najznačajnijih pronatalitetnih mera koje je naša država usvojila i dodelom tih bespovratnih sredstava pruža se podrška majkama da sebi i svojoj porodici obezbede krov nad glavom, odnosno dom. Imajući u vidu da je jedan od najbitnijih momenta u životu kupovina stana ili kuće, jako smo ponosni što je država to prepoznala i na taj način podržala same majke. Što se tiče uslova, jedan od najznačajnijih uslova je da svaka majka koja je rodila dete do prve godine života deteta ima pravo da podnese zahtev. Zahtev se podnosi jedinicama lokalne samouprave i naravno jedan od najznačajnijih uslova je da prvi put stiče stan ili kuću u svojinu, odnosno da do sada nije bila vlasnik stana ili kuće na teritoriji Republike Srbije. Što se tiče iznosa, vi ste rekli maksimalan iznos je 20.000 eura u dinarskoj protivvrednosti, odnosno 20% od vrednosti nepokretnosti koja se kupuje, odnosno stana ili kuće, ukoliko je šta god da je predmet od toga. Što se tiče detaljnijih uslova, sve, da kažem, i uslove kao i postupak dodele ovih sredstava možete naći na sajtu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Kakav je odziv majki do sada? Pa do sada s ponosom možemo reći da je već 583 majke dobilo ovu subvenciju i naravno ovim putem pozivam sve zainteresovane majke koje ispunjavaju uslove koje smo gore naveli da konkurišu i da na ovaj način obezbede sebi i svojoj porodici dom. Recite mi još samo koji je rok do kada to mogu da urade, da apliciraju? Što se tiče roka, kao što sam rekla, znači rok je za podnošenje samog zahteva do prve godine života deteta, a što se tiče sredstava, država je, da kažem, već treću godinu za redom prepoznala ovu potrebu i obezbedila sredstva kroz odluku o iznosu novčanih sredstava koji se, da kažem, za ovu namenu izdvajaju iz budžeta Republike Srbije, tako da iz 2024. godinu Vlada Republike Srbije na poslednjoj sednici usvojila ovu odluku, tako da stekli su se svi formalni uslovi, da kažem, da i ove godine subvencije budu dodeljivane i da se pruži podrška mladim porodicama da steknu svoj dom. Hvala vam mnogo na ovom uključenju. Olja, ovo je zaista jedna divna vest, složit ćeš se sa mnom, a složit će se sigurno i naši gledaoci.